Hoće da otkažu svadbu zbog sramnog poteza svoje porodice. Kladili su se koliko će im trajati brak. Šok i iznenađenje koje je doživjela u oči svadbe jedna mlada je morala da podeli sa svima. Saznanje da se njena porodica kladila posle koliko vremena će njen brak i njen verenik zažaliti što je uženio duboko je povredila, pa sada zbog toga planira da otkaže svadbu koja je zakazana za kraj augusta. Za opkladu je piše saznala od rođaka za koji je bliska, a kada je svoju familiju suočila sa saznanjem, oni su tvrdili da je to samo naivno šala. Ipak iza njenih leđa su tvrdi govorili i da od verenika krije svoj pravi karakter kako ne bi saznao pred svadbe kakva je ona zapravo osoba. Venčanje treba da bude krajem ovog meseca, ali planiram sve da otkažem i idem na sud. Rekli su mi da je njihova opklada bila šala, ali da ja nisam poslušna domaćica, odnosno tip žene kakvu želi moj verenik. Moja zaova se čak našelila kako treba da pazim da moj verenik ne shvati ko sam do venčanja. Već sam bila uznemirena, ali ona pogrošala stvari, pa sam svima rekla da ću otkazati venčanje, piše očena buduća mlada. Porodica je savjetovala da to ne čini, kao i da je nezgodno manje od mjesec dana pre svadbe svima saopštiti da je neće ni biti, ali mlada je ostala pri svom stavu. Korisnici reditelja su i odmah podržali, mnogi su je predložili da ipak održe venčanje, ali bez prisustva porodice.